Dva put sam ga vozio za Beograd, ove nedelje, baš na sajam knjiga. Platio mi, zamolio me, platio mi gorivo, lijepo, jedino što kad dođem na platnu rampu pravi se blesa. Ja ne znam šta je to, ko to valja tu starosjedioc, težak bude na tom novčaniku, teško mu da izvadi, razumeš? Da. Bolje sam platio 15 putarina nego pljeskavicu što sam ti kupio. Navalio ko dete, pljeskavicu pa pljeskavicu, čoveče. Srbijanci me odrali, čoveče, ovako su mi se uši tresle kad su doneli račun da platim. Sve ga za ruka vučem, govorim mu, nemoj stavljat, namazi se, plaći posebno, polako, stavi samo kupu. Šta fali? Ne! Kako ću ja da jedem kad nema papke? Dajde papke, dajde luka, dajde. Ajde, manjina se čeče. Da je težak za novčanik. Ali dobra pljeskica. Stvarno je dobra pljeskica. Pa to je taj draž tog sajma kad ti na dobru pljeskavicu možda odeš, razumiješ? I vi ste išli do Beograda na sajam knjiga zbog pljeskavica. Eto, ja o tome pričam.